Tvoj brat je napravio ozbiljno sranje. Je li Sonjina čerka sa tobom? Slušaj me, Branko. Nemam ja šta tebe slušam. Ti si Brijanice. Zaboravi Sonje slučaj. Sonje slučaj reši. Kako reši? Rekao sam ti da ne razoveš na ovaj broj. Htela sam samo da ti kažem da će sve da bude okej. Okay. Gotove su analize. Znamo šta je izazvalo trovanje. Poziv večeras u 20 na prvom.